Gospodine Panajotoviću, došli ste iz Nemačke, bili ste na godišnjoj skupštini Evroregiona. Evroregion Nišava, naravno, ima plan aktivnosti pretpostavljen i za ovu godinu, ali mimo toga, ajmo da vidimo o čemu je bilo reči na skupštini, kakav je bio dnevni red i eto šta ste zaključili negde sa svojim kolegama iz svih Evroregiona. Pa znate, mi smo pre par dana bili u Nemačku, tačnije u Gorlesu, gde je održana skupština Evroregiona Evrope. Ja i gospodin Popović smo članovi Skupštine Euroregiona, a gospodin Tošić, Vladica, je član izvršnog odbora ABR-a, znači izvršnog organa. I tema Euroregiona je bila izbor rukovodstva Euroregiona. Tu smo izabrali potpredsednike i oni koji su bili do sada, samo smo produžili za još jedan mandat. Za predsednika je ostao Lamberts, Karl-Hans Lamberts, Nemac, ali kako je najavio sledeće godine, on zbog drugih obaveza će imati Brisel, zabrinuti u drugo mesto. Sledeće godine ćemo birati novog predsednika Euroregiona Evrope. Znači, to je ono što je bila glavna tema ove naše skupštine. Tu smo još temu razgovarali o situaciji koja se dešava oko finansijske situacije u regionu. Normalno, znate šta, naglašeno je da je dešavanje ove koje smo imali, na primjer, između Rusije i Ukrajine, onda zbog dešavanja istupanja Engleske iz Velike Britanije iz Evropske unije, onda migrantska kriza dovodi do toga da je sve manje para u fondovima Euroregiona, ali s obzirom na to, ja sam i zadovoljan. Ono što su oni rekli, znači, Euroregioni će dalje raditi svoj posao, to je jedno zbližavanje naroda, znači, to je malte ne Euroregion, znači, bez granice. Evo, kao mi što imamo sa Bugarima, tako je u Evropskoj uniji, znači tamo imamo granice, mi smo sad bili, jedan dan smo bili u Gorlicu, drugi dan smo bili, nastavak skupštine je bio u Liberecu, to je već u Češkoj, znači tamo se rešava, mi smo na tromeđu bili, Poljska, Nemačka i Češka. I stvarno bilo je pozvano skup, preko 200 nešto delegata iz cele Evrope, znači malo to je cele Evrope, i Rusije, znači su bili i Rusi, i Ukrajinci, čak na moje zadovoljstvo sedmi su jedan pored drugog. Tako da, znači stvarno je to zbližavanje naroda. I želimo da nama je u cilj ovde u našem regionu, da Euroregionu Nišava. Mi smo uspeli da sačuvamo Euroregione od 10 godina, smo postavili pre par meseci. I to je najveći uspeh koji smo postigli. Mnogi Euroregione postoje samo na papiru. Ali očekujem da u narednom periodu Euroregion stvarno zaživio kako treba. Jer, moram da kažem, najiskrenije, mi smo mi ti koji pišemo projekte. Mi smo ti koji treba da lobiramo na projekte prašta. Može projekat da bude bilo koje vrste, najbolji projekat na svetu, ako nema neko ko da lobira za njega, teško može da prođe kod organa bilo koje, da li ima fondova i bilo koje drugih fondova u Evropi. To je rečeno isto i na Skupštini Euroregiona. Verovatno i ovi projekti koji vam prolaze, mi praktično se radi sa Bugarima, da ima zasluge i Euroregiona. Tamo kad se napiše da je član Euroregiona, drugačije se gleda, imaju dodatne poene. Kada je Euroregion Nišava u pitanju, eto pomenuli smo, bili ste na godišnjoj skupštini, možemo li da najavimo neku aktivnost koja će u najskorijem periodu uslediti? Pa mi ćemo, ja sam razgovarao sa Vladicom koja je kompresnica naše srpske strane, a ja sam koordinator sa srpske strane, da prvo vidimo Bugare, da vidimo šta se sa njima, šta oni planiraju nadalje, jer gore je došlo do promjena rukovodstva u Bugarskoj. Na naše zadovoljstvo ovde u Pirotskom okrugu su većina ljudi koji su već bili članovi Euroregiona i rukovodstvo predsednici opština i u Babušnici i u Dimitradu i u Beloj Palanci, pa ćemo onda sesti mi ovde da se dogovorimo šta planiramo dalje, jer nama je bio cilj ranije da otvorimo jednu kancelariju koja će se baviti samo programima, a normalno mi da lobiramo ti programi prolaze. Tu bi onda, na primer, svaka opština plaća jednog svog čoveka, kancelarija je bila otvorena u Pirotu, to bi bilo iz bugarske strane i onda je bila stalna saradnja među njih. Jer da mi imamo stvarno uspešnu kancelariju za ekonomski razvoj kod nas u opštini, u gradu Pirotu, u gradskoj upravi i ja sam zadovoljan tim radom, ali ovo bi bilo samo taj posao, da rade taj posao, ali vidjet ćemo o tom potom. Znači, mi moramo sad posle 10 godina lobiranja,
Znači, mi smo postali lider na Balkanu, na Zapadnom Balkanu. Nas svi poznaju sada da se pojavimo. Nema ko nas ne poznaje, da li je iz Engleske, da li iz Ruske, Ukrajine, Španije, Francuske. Nema ko nas ne poznaje, ipak je to, godine su pitanje, 4-5 godine smo aktivni. I uspjeli smo stvarno pomogati, naš najveći uspjeh je da smo opstali, jer u Evropi ima preko 230-240 eura i svi funkcionišu neko manje, neko više. To je ono što sam htjela sad da vas pitam, gde smo mi u odnosu na ostale euroregione? Vi ste delimično odgovorili. Kako se negde lociramo u odnosu na ostale? Kažete da smo pretpoznatljivi, da se u poslednjih 5-6 godina mnogo ističemo. A mi smo, evo da vam primjer, kad smo prvi, mi smo bili u Briselu, pa smo išli, išli smo jedan euroregion Estremadure Španski, koji ima svoju kancelariju u Briselu, i tamo smo razgovarali sa predstavnicima kancelarije, oni su rekli da su 12 godina, 13 godina lobirali samo u Briselsku skupštinu Saveta Evrope, i onda posle 12 godina trebali počeli okreći ogromne pare. Sada su čak bili jedna od domaćina, iako smo bili ovdje u bolnicu, oni su bili jedna od domaćina, znači održavanje ove skupštine naše, i kažu da su prezadovani oni čime su, šta su sve postigli. Mi smo na naše zadovoljstvo prošlo i jedni dobili nagradu Euroregiona, to je za nas bilo iznenađenje, iskreno vam kažem, od pitanja projekata od 3000 eura, a prva nagrada je bila projekat od 15 miliona eura. Ali smo mi ipak uspeli da se čuje za nas i ljudi su prepoznali da imamo volje i energije i da je projekat bio dobar. To je mala školica fudbala između nas i Bugara, ono što organizujemo prošle godine, mi smo taj projekat dobili nagradu i sad očekujemo da normalno da to ide malo, da cifre budu malo veće i zato i postojimo. Ali moramo ponovo sesti i mi da se dogovorimo i s naše strane, sa Bugarima i zajedno da radimo i da vidimo šta će taj region da dalje da radi, da se izabere novo rukovodstvo, da je, mislim, malo staro nije bitno, ali da se izaberu ljudi koji od poverenja i koji žele i imaju energiju da rade dalje. Ali ponovo vam kažem, projekat, dakle je to u Evropi. Ako nema nekoga da stoji za tog projekta, neki lobby, teško da može da prođe. Ponovo kaj možda imam da najbolji na svijetu projekat, ali ako neko ne stane za njega, teško prolazi. I zato smo mi tu, zato postoji Euroregion i pokušat ćemo da napravimo dom za dobrobit ne samo Piroda, nego i Pirotskog okruga s naše strane, normalno je ove 7 opština iz Bugarske strane koje vide svoj interes u Euroregionu. Hvala lepo i puno uspjeha. Hvala vama.